Takođe, čitam svakakve knjige o hemiji i fizici. Veoma su mi zanimljive ove dve nauke. Šta vi mislite o tom? Lepo što te interesuje, što se interesuješ za fiziku i hemiju, sad bi mogao to da primeniš, a da pokreš neki posao, a što se tiče Biblije, verovatno si čitao Daničić, Karadžić prevod, koji je dosta nerazumljiv, preporučujem ti novi savremeni prevod, imaš ga besplatno na sajtu Centra za prirodnjačke studije, pa možeš da čitaš, možeš i da kupiš preko sajta ipmaproizvodi.com, tako da to je to.